bi zvao? Kad izađemo ono ti ja žera ranku, to koga bi zvao od ovih pički ovdje? Ajde iskreno. Ja tebe da kažem. Dobro. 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 Tako je bilo i kad smo izašli iz zadruge tri, sa svima se viđao, sa svima je bleo po kafanama, po diskotekama, po klubovima. Apali su se, drapali su se, šta su radili. Mene to ne zanima, ja nisam devojka. Samo da baš da samo to priča. Bora, Boga mi, primeni to. Što da, baš? Pa upravo o tome pričam, upravo o tome pričam. Mene nije znao da izvede na jednu večeru, normalno. Laže, bili smo 50 puta, normalno su da. Tako da, to je toliko o njemu, to će tako i biti. Devojke su lude, koje ja nisam devojka za kafane, za diskoteke i ostalo. A šta se ti radi? Šta sam ja tebi učer radi? Šta sam ti radi? Pa izlaziš iz kreveta i tako. Izlazim iz kreveta, pa kad mi govoriš, ljubit ćemo se, kad se mene ljubi, treba ja da se dođem, izmasirate, zamolim te, mene bole noge, da ti mene izmasiraš. Pa ja. Ja nisam ništa negativno. Ja tebe zavolim da ti mene zmasiraš, ti meni već pet noći. Ovaj klip hoće kaže da sam ja teo kao da pravim neki seks s ovim devojkama. Mata rekla idemo pa jesu, po meni Jelenu peče. Jo, nego šta će da radi? Pa Matara me pitala ko će nije sama na piće doj, koga bi zvao, ja bih sam dao. Pane, Dragane, tako je, mamo pravi je pravi budalo. Ja to foliranje ne volim. Kad sam početno priča s njim, on je u kući bio totalno nebitan, neprimetan lik. Vodio te radu, nešto bi znao sebe. Nije znao to, da se skopio petrišće kuće. Ja sam ga savjetao, ovo se radi. Ja bih govorio, da ispod se neki reč, on je nastup pričao. Čak šta više ide kako, čak šta više ide kako. Jedva čak, uživaću. Želim da ti budeš taj srećni. Hoćeš. Ja kad si ti sreće, ja sam. Ti si tako govno. Samo dolaziš kod mene kad ti je loše, kad ti je teško, kad je trebao da te peremo cijele priče, kad je trebao da te savjetujem, kad je trebao da budem uz tebe, tad sam ti valjala. Tad sam ti valjala. A sad ovo meni opet praviš, ovaj situacija. Ovo ništa strašno, nije ti smrdnja. Nije ništa strašno. Kako snimili ovo glupost, brate, za Božić? Da, glupost. Pa ja znam tvoje gluposti. Pa ti ćeš to i da radiš, pa ti si to napolje sviđao sa Marijanom Zonjic, sa ovom, sa onom, sa svim mojim dušmanima najvećim. I ti si srećan, tebe to radi. Nemoj da si mi se obratio više, jel ti jasno? Dobro. Jel ti jasno? Jasno. Nemoj da si mi se obratio više, govno jedno smrtivo. Dobro. Dobro. Skloni se od mene! Skloni se, ajde. Vrš! Ti materina smrtiva. Što ti lošim svega, prvi si počeo da me vređaš i da govoriš da nećemo biti zajedno i ostao. Ja ti kažem... Unosi mi negativne, odmah moću da bolaš. Ja ti kažem, sačekaj, ti kažem sam. Neću ti unositi više negativne. Nemoj, molim te, oko Boga ti moj da mi prilaziš. Znači, nemoj. Nemoj da me komentariš, nemoj da me provociraš, nemoj da me gledaš.